Ljudi, jeste spremni? Više neću biti free to play igrač živote. Jeste spremni, ljudi? A pa ja još nisam, tako da možda kasnije. Ćao. Ali sada ja sam spreman, tako da kupit ću ga ljudi, verovali vi ili ne. Ovo je prvi item koji kupujem za Dotu. Idemo. Kupuje se... Ma ne, neću još, ne. Ok. Fuck, sorry. Dobro, eto ga, legendary si mi item. U stvari neću da ga aktiviram, da ga stavim na portretu, šalim. Da stavim na portretu, ne na portretu, nego na profilu. Moram da screenshotam, znači, zna se to. To je lepo sve. Ej, fuck, nadam se da ovo nećete vidjeti. Mislim da vidite slobodno. Okej, i vreme je za aktivate. Fuck ljudi, znači nije mi se snimalo kad sam otvarao, nije bitno, dobio sam Monkey King Immortal i to. Okej, idemo. Ljudi spremni za Release Battle Blessing. Let us go. Idemo. Ne bi bio loš neki Luna set jer sam upravo dobio Lucentira pa ono. Ne ovdje da se, može oni, please. To može. Iši Compendium. Zanimljiva stvar. Dobro što nije onaj bio, vidite kako je ružan. Mogu i trežati, ali ovo je dobro. Znači nije bio jedno do Arkane, već do Spinagana. Bio bi jako tužan da sam dobio Spinagana. Okej, idemo sada da vidimo malo bolje ovaj set. Luna, znači Luina, da. Eto ga taj moj Lucentir. Eto ga, Compendium Umbral Ranger. Neću da ga unpackujem, inače. Okej, ovaj se dobio treasure, napiše cena. Da, nije stigano skuplje Compendium, ali lepo da piše Compendium. Dobro, ako neko inače želi ovaj set, možemo se tradamo. A ako neko ne želi, nije bitno, jer te napiću preko stranice. A bit će tradable posle Compendium, to jest kad istakne Compendium. Tako da, ako neko hoće, ne kaže slobodno u komentarima. Eto ga, vidite koliko item imam želimo. Znači, okej, vidite sami kad je tradable, marketable. Dobre. Nije loš set, znači dobro smo prošli. I dobro, otprilike je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u nastavku. I evo ga u nastavak, ljudi moji. Inače tražimo ono Battle Pass Abuse. Ali dok tražim Battle Pass Abuse, idemo na Immortal Treasure. Div Treasure, kakava set. Okej. Htio bi da Bristolbecka, Monkey sam dobio. Klingza, Crystal ne, Snipera. Onako. Lepe su animacije od njega ne, i Life bi teo. Idemo. Crystal, dobro Monkey prvi je išao. To, ovdje Crystal. Oh my god, life. Dobre, njega sam hteo. Ej ljudi, sviđa mi se. Možete ti reći da nije nešto onako solidan je tu, ali je previše dobar, tačnije animacija je previše dobar. Pokazat ću u mom gameplayu naravno. Okej, pokazat ću vam abuse ako budemo raid. Ako budemo raid? Nope, to je dosadno. Okej, guys. Da, jer smo, tako da, ništa toga. Vidimo se u nastavku. Možda zadnje možda. Ljudi, ja sam potpuno zaboravio na ovo. Znači Sparks. Kao što je nam pre bilo za Linu, to je preko Luna. Okej. Pre sam dobio 4000, ne mogu da verujem. Okej. Ko vam počeo, sajte. Ne bi baš teo relik, ali ej, ne bi teo ni 750. Ej. Vegaju da... Mrš. 2000. Dobro, ne 750. Da. Ne loš. Ali najbolji 3-4. Okej. Sad je zasigurno najbolji 3-4. Dobio sam novi card packovi. Dobre.
I dalje, what the fuck. Pa je error ili nije? Okej. Sad će da mi spamuje onaj zvuk, bam, za rare, okej. Još malo i Killings of Towns. Dobro. Ovo je Battle Passa bio, znači znate svi za to. Zato što se tiče ovog nastavka inače. Ćao. Upravo je bio moj turn za abuse, inače prvi put da je moj turn bio prvi. Tako da je ekstra. I dobio sam novi Battle Pass reward, Realize. Prošli put je bio scan za ovu, to je sad. Igrao sam da se gopo ono. Okej, idemo. Inače, uploadovat ću video uvek kada dođem do 22. rewarda. Barem prvih 22 će biti tako, kasnije ne. Ne verujem baš. Aj, nešto dobro. Ne kurir. Može Vengasat. To Vengasat. To. Igru sam baš... sad ću vidjeti što. Sad ću da vidite što to. Haha, eto što to. Eto. Desi mi Vengica, neću te raspakujem, vidjet ću. Vidite, eto što to, znači dominiram, abdominacija. I ovih 3 bilo za redom, kad sam tada radim jedan quest. Tamo ali mi onaj deličan, pa ne, sve ide ko pod masno. Dobar, brate, dobar. Mnogo dobar armor. Okej. Još malo levela. I snimam ovaj, i uploadem video. Inače, glasao sam dosta za ovo. Pa. Glasao sam dosta za ovog. A glasao sam za puno. I za paka jer je bar bi dobro bilo. Evo čekam da izađem. I znači, pošto imam još 500, što je još 1000. Da, to je još 1000, to je jedan level. I to su 2 meča. Tako da još 1600, da, još 2 za mene abuza i to je to. Vidimo se u 22. level rewardu.